najlepša reč. Od toliko lepih, najlepših reči, da se ispriča 101 bajka, nijedna nije toliko lepa, toliko nežna, kao reč majka. Njene me ruke najlepše grle i brižne nadamnom uvek strepe. Zovnem li samo, mene hrle, mamine ruke, meke i lepe. Mamine ruke kosu mi spliću, njena me ljubav na put sprema, kada porastem, kao mama biću, niko kao ona lepe ruke nema. Mamine oči me uvek prate, te oči dobre nadamnom bdiju. Kad odu, jedva čekam da se vrate, one za mene uvek osmeh kriju. Kao u bajci koja se voli, smeh se detinjstva meko zasrebri, kad mene boli i nju zaboli, i zato hvala, majko, tebi. Zato od toliko najlepših reči, da se ispriča 101 bajka, jedna je od svih za mene lepša, jedna je od njih samo reč majka.